Ni to nije dovoljno da bi se jedna borba završila uspešno. U svakoj situaciji uspešan borac bi trebalo da razmišlja munjevito i bez emocija, a da njegovo telo to realizuje najbrže što može. Da li je važnija psihička ili fizička snaga? Pa mislim da su oboje podjednako bitne stavke, i psihička i fizička priprema. Ne vredi nekome da bude zagrejan maksimalno i da izađe na meč ako se nije pre toga pripremio fizički, a s druge strane sama fizička priprema ne može puno pomoći nekome ko nije psihički stabilan. Bitno je, znači, koliko psihički, toliko i fizički. Znači da bi mogo da izdržiš u borbi, ali bez glave, znači ništa. Važno je podjednako da se spremite i psihički i fizički. I taktički, normalno, ako znate protivnika koji vam je dobro. A treba malo i sreći, kao i u životu ostalo. Najuspešniji MMA borci treniraju više stilova pod stručnim vođstvom, ali su uglavnom usmereni ka specijalizaciji i usavršavanju jednog od stilova borenja, sa kojim ih kasnije i povezuju. Uvek mora jedan da bude dominantan sport, pa je neko za nijansu bolji udarac, za nijansu bolji rvač ili bolji parteraš, to je brazilski jiu-jitsu. A ja sam mnogo dobar udarač, znači dobar sam udarač, a dobar sam i u submission, znači u jiu-jitsu. Ja sam došao iz sveta juda, znači trenirao sam judo čitav život, u zadnjih 6-7 godina treniram jiu-jitsu i boks paralelno sa tim. Tako da to je ono što imam tešku ruku prirod, znači koga udarim, ako ne padne odmah neće nikad ni pasti, a ako padne to je to, završen meč. Kada neko dođe prvi put na trening, da li može da krene od nule ili je poželjno da je već imao neko predznanje iz neke borilačke veštine? Normalno, bolje je predznanje i uvek je poželjno da bar iz jednog od ovog 3 segmenta je već radio, da li boks, tajlandski kickboks ili rvanje ili samo brazilski, pa se to onda kombinuje jednu celinu. Inače, sva ta 3 sporta više nisu ono što su bili u ovoj kombinaciji, kompilaciji, to je nešto sasvim drugačije. Udarač ne podrazumeva da će ga baciti, rvač ne podrazumeva da će ga udarati, dole u parteru brazilski jiu-jitsu nema udarce, ovdje je sve to povezano i to je jedan novi miks. Svako normalno predznanje, znači iz rvanja, boksa ili judoa ili brazilske jiu-jitse, može veoma da pomogne i da čovjeku bude lakše. Znači on samo da naglasak na one elemente koje do tada nije poznavao, a ono što mu je osnovna veština zadrži i nadogradi. Pa najčešće dolazi, znači, da nauči da se bori na svim nivoima, znači od udaranja do rvanja do partera. Mi posvećujemo u ovom klubu, znači rade 2 kluba, to je brazilski jiu-jitsu klub Beograd i šuto klub Sekuta. Uvek preporučujem, evo iza mene možda vidite ovde, svaki put kad dođem kod Jove uvek vidim nove i nove momke dolaze. Znači ovde su pretežno studenti, momci dobri, znači koji danju uče, uveče treniraju. Znači kao rekreativac sam krenuo na ovaj sport i tako i želim i tako i ostalo. Znači ošto nemam neke takmičarske navike i to je neki takmičarski duh. Za muškarce kanališu pozitivnu energiju, negativne se gubi i tako dalje. Kad dođemo ovde, svi moji problemi se zaboravljaju. Znači ja to izbacim sve iz sebe i ostavljam ovde i izlazim sa ovog treninga kao nov. Znači zbog toga i treniram ovo. Znači nisu moje, sad izgledao mnogo nešto opasno, stvarno što nije opasno. Znači ovde je jedno, ne samo fizički da se oslobodiš, nego i psihički. Sam trening je dosta lagan i blag i tu se normalno kontroliše udarce. Evo ja držim ovde opremu, ovaj amaterski, evo mogu da pokažem, znači podrazumeva rukavice koje su dosta tanke i njih koriste i profesionalci. Osnovna svrha ove rukavice jeste da zaštiti ruku više nego glavu. Mogu da se otvaraju, šaka se otvara kako bi se mogao raditi grappling ili borba u parteru. Sledeća stvar su štitnici za ris, stopala i potkolenicu koji štite od nožnih udaraca i na glavu ide ova kaciga koja je sa kavezom koji štiti od udaraca.
Pa predrasude su te što to stvarno surovo izgleda, pogotovo kad je u kavezu i tako. Povrede nisu tolike kao što bi to moglo da izgleda. Da li je opasan? Pa nije. Znači vodimo računa na treningu da se ne povredimo. Povrede su vrlo male ako trening vodi obučen trener kao što je ovaj, kao što je Igor i tako. Znači procena povrede je vrlo mala. Pa super sport za žene, mogu i žene da treniraju, mogu da se odbrane s ovim sportom. Kada su dame u pitanju, mogu da rade i bazični program, ali ja imam nešto što je specijalizovano baš za pripadnice lepšeg pola i zove se XD, znači intenzivni kurs odbrane za dame, koji je baziran na elementima iz Mixed Martial Arts veština, sa još nekim dodacima kao što je upotreba priručnog oružja, ne znam, onda prljave tehnike koje su inače u sportskim mečevima zabranjene i još neke male tajne koje ne želimo da odajemo i program je namenjen i samo za devojke i samo devojke su na treninzima. Ako se dođe do neke incidentne situacije kao što je neki napasnik ili tako nešto, žena ili devojka koja trenira uvek će imati više šansi nego obična devojka koja ne trenira, zato što će na treningu biti suočena sa raznim izazovima koje može u praktičnoj situaciji da upotrebi svoj korist. Pa ja mislim kad bi žene trenirale konstantno, znači profesionalno se bave, da mogu da pobede jednog prosječnog muškarca koji ne trenira. Znači muški pol može da pobede, još ako tehnički se više potkuju, može i u treniranju da pobedi. Da li pomoću tih tehnika stvarno možete se odbraniti od nekog ko je, na primjer, duplo veći od vas? Naravno, sve ima funkciju i fizička snaga i razlika u kilaži i veličini, ali da, zaista može, pošto nasilnici obično nisu utrenirani, mislim, nisu sportisti. Pravi sportisti nisu nasilnici, a druga stvar, nasilnici obično ne očekuju od žrtve da zna nešto i da će biti u stanju da se odbrani. Moja žena trenira sa mnom, tako da mi tuču ne praktikujemo kod kuće, pošto je ultimate family business, tako da se bijemo isključivo u sali, u ringu. Imamo i devojke koje su hrabre i tako, evo i ti ćeš biti hrabra. Nadam se da ćete snimiti ovako kakva jeste. Nadam se da smo vam u protekle 2 emisije razbili predrasude koje prate MMA sport. Trenirajte i radite na svojoj snazi, kondiciji i samopouzdanju. I ne morate da budete ultimate fighter. Budite fighter na treningu i u životu.